Kako bolje da provedete vrelu letnju noć u Beogradu nego na nastupu Milice Pavlović? Mi smo se sa njom videli pre nego što je izašla na binu i prokomentarisali njen nedavno održan koncert u Zagrebu. Slobodno može i moj menadžment i ja da vam potvrdimo da na kraju kada smo dobili od ekipe Ekstrem FM-a jedno prelepo pismo kao znak zahvalnosti i opis toga kako smo mi pristupili tom koncertu, ja sam srećna žena. Da li... Čuli ste ovacije, mislim da. To je negde glas naroda i... Eto, još jednom pozdrav i za Zagreb i za Spence za Beograd i za sve što nas čeka. Posle Zagreba, iako sam planirala nešto drugo, morali smo da ispoštujemo neke poslovne odluke mog menadžmenta i otišli smo do Čitluka, ali bila je toliko fenomenalna atmosfera da bili smo ponosni što smo odradili taj nastup. Rijeka će malo sačekati neki drugi put. Bila je jako velika želja moje tetke da odemo do Rijeke, jer moja tetka je studirala medicinu tamo i radila, ali možda nas očekuje neki koncert, a ovo ćemo vidjeti. Milica uvek rado priča o svom rodnom mestu Donjem Bunibrodu, a sada nam je otkrila i zašto. Nema cenu kad ja uberem svoju šljivu, svoju jabuku, svoju kajsiju, kad pojedem, sednem, popijem kafu na miru, kada prođu moji meštani, evo komšinica mi je napravila pitu zeljanicu, kod nas se tako kaže, zajedno smo pojele, popile kaficu kod mene u dvorištu. Nekako, jug Srbije nije izgubio tu neku suštinu, da kažem, našeg naroda, ne samo juga. Uvek kada te vide, na primjer, oni znaju da ja dolazim sama. Naprimer, nije mi bila porodica tu i znaju da verovatno nisam stigla da kupim nešto, da napunim frižider, da tek treba da odem u nabavku i onda oni dođu, donesu nešto, ajde Mico da pojedeš, ajde da popiješ. Zaista, najzahvalnija sam, eto, ako mogu da kažem, univerzumu, Bogu, što se tako namestilo da odrastam na selu, jer to nema cenu, verujte. Već godinama živi u Beogradu i na jednu stvar je najviše ponosna. Uzela sam stan u izgradnji, lagano sam ga otplaćivala, nisam žurila ni sa useljenjem, ni sa kupovinom nameštaja, sve nekako dolazilo onako po gradaciji kako treba i bila sam najsrećnija na svetu kada sam uzela ključ u svoje ruke, jer to je bila negde dedina i babina želja da dožive da njihova unuka ima krov nad glavom. Ali nešto joj ipak smeta. Pa ne sviđa mi se upravo, nadovezat ću se na ovu temu, taj moment kada ljudi prođu u vašoj zgradi i ne kažu vam dobar dan, dobro jutro. Meni je to, evo, ti izlašli si se jugo, meni to prirodno stanje di u Leskovcu kad izlaziš u glasiš. Eto, to mi negde malo fali, ali mi u mojoj zgradi smo se namestili lepo u glavi, javljamo se jedni drugima, za ostale, šta da kažem, utičite malo više na svojku. Mi bismo uvek rado nastavili razgovor sa Milicom, ali publika ne sme da čekamo.